samo lijepo želim da mislim ti dobro. Ja sam ti rekao da tebe želim da budeš, da Bog da bila sve najbolje. Ja tebi zlo ne mislim. Ja ne mislim da iskoristim tebe protiv sebe. Meni to u životu ne treba. Iako ja to mogu, mene to ne interesuje u 30 života. Slušaj, ti što si tako... Ja tebi govorim za najbolje tvoje što treba da radiš. Ja sam rekao Stefanu, pošto se to tako tumači sve što radim. On je rekao da te prilazim, da te poljubim, da te ljubim u ruku, u rame. Ja sam rekao, pošto se to tako tumači, onda neću komunikaciju. A nije, ali gdje... Ja sam to rekla. Ali ne moraš da ideš do tog nivoa, da ti me ljubiš, grliš i to... Pa ja ne mogu drugačije. A ti ne možeš drugačije? Ne. Joj, možeš nego nećeš. Jer znaš da... Joj, Milice, joj, možeš nego nećeš jer hoćeš jedno ili drugo. Hoćeš, ja znam šta je tvoj cilj. Da dođeš do mene, to je tvoj krajnji cilj. Zato ti znaš da mi je teško, da ću se, da mi je jako teško. Ja pokušavam da ti meni pomogneš, sad, pošto sam ja pomogao tebi. Okej, neću da imam komunikaciju, pomoći ću ti. Pomozi ti meni. Odgovori mi kad te pitan kako si. Kad ti treba nešto, pusti me da ti pomognem. To je udovoljit ću sebi. Da ću tebi, pomoći ću tebi, pomoći ću i ti meni, neće tebi to ništa, ne boj se, nisi tako naivna, tako blesava da tebi tek onako dođe nada. Dobro. Bolje ti prolaziš kroz ovo nego ja. Dobro, odlično prolazim, odlično. Nego ja bolje, jer ja sam ovdje u milion loših situacija, nemoj da si tako sebična. Odlično ja ovdje prolazim, divno mi je. Nemoj kao Boga da te molim, jer ja sam, nek pogriješim, ali meni će Bog otvoriti vrata, mene ne moraju ljudi, boli me kurac. Ja pogrešim, razluđen sam ođe, svašta više pričam, ne mogu li da se kontrolišem. Drugi put zarad svih sebi najgore činim, svima udovoljavam, svima činim. Ja sam budala, ja znam da sam ja budala, nije nikakav problem. Ja sam lud zato što vam činim. Ne čini. I vama to što vam činim, meni, što vam činiš, pomogem. Ne činiš sebi. Činim ti, ja sam se pomirio s tobom prošli put kad su mi svi govorili da se spomimo tebe. Da, upravo si, to jesi. Pomirio sam se s tobom. Ali nisi hteo, pa si učinio meni. Htio sam. Ja ne kažem da nisam htio. Pa onda kome činiš? I sebi i meni. Druže, i sebi. Tako i... da ne možeš da pričaš da činiš samo meni. I čini mi sebi. Kao što si sad odmogao sebi udovoljavaš sebi, tako ne udovoljavaš sad ni meni. Nego udovoljavaš nekim tamo ljudima. Nije, nisu oni neki tamo ljudi. Dobro, nekim ljudima koje ja ne znam. Znaš, ja sam zbog tebe, moraš da znaš da njih boli to što sam ja u ovakvoj situaciji. Dobro, ali ti nisi udovoljio sebi. A sad ja ne moram više tebi da se pravdam. Ti bi bio sa mnom. Jer ti znaš načisto šta ja s tobom. Dobro, sa mnom više ništa. Ti ako nemaš potrebu... Ništa sa mnom. Vidi dobro. Vidi dobro. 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 Evo, svađaj se sa mnom. Neću. I napolju kad izađeš, idi protiv mene, se obrni i uništi mi život ako moći tako. To što si ti tako navikao da ti devojka radi, bivša, pa sad ja ispaštam zbog toga. Sve to radite, ja vas volim, dajem vam sve, a vi se na kraju krećete protiv mene. Ja ispaštam zbog svega toga, znaš? Zbog nje i tebe ja ispaštam sad. Ti ne ispaštaš. Ja tebe branim i štitim ođe. Ja ispaštam zato što ti imaš strahove da ću ja protiv tebe kao što je i ona. Ne, ali ljudi napolju pričaju da ide... Sve što je ona radila imaš osjećaj da ću ja da ti radim. Neko tvoj protiv mene, Milice. Pu! Šta pu? Šta pu? Kome pljuješ ti to? Da ja ispaštam zbog vas dvoje. Ko ispašta? Marš bre u pičku materinu. Nemoj ti mene da pičkaraš. Koga ti ispaštaš, ja te branim ođe, stoji mi za tebe, si ti normalno? Ne, nego se ponaš prema meni, ja znam šta ti je sve ona radila. Sve ono što ti ona radila, misliš da će... A šta, ne mislim ništa, vidiš da me tvoj neko prijavio pre... Čim si rekao? Čim si rekao da... Tvoji me gone napolju! Zapamti to što ti govorim sad, to mi govore. Okreni se pa se u kameru mršti, nemoj meni da se mršti. Ne, u kameru se ne mrštim, nego kažu ljudi. Nemoj meni da se mršti. Ja tebi, ženo, branim te svaki put, stojim iza tebe, tu sam za tebe svaki put, kidam se radi tebe, ti meni govoriš da... Pa ja te branim od nje, od svih te branim, koliko god mogu. Stojim tu, govorim da ne lažeš, da me voliš, govorim sve, a ti se kao da se okrećeš protiv mene. Šta ti je koji đavo? Ne, nego ti tako, ti si to istrpao, ti si previše preuveličao stvari. Ne, nego su, onda su ih meni previše uveličali. Ti si previše cijelu situaciju. Nisam ja, ja sam doveden u situaciju da moram da se sklonim od tebe. Izvoli, onda se skloni. Sklonio sam se od tebe. U svakom smislu. Jesmo mi zajedno, nismo. Ti ćeš da krepavaš tu, da budeš ucviljena, da me tim navučeš da ti dođem. A nećeš da budeš dobro i da se normalno raziđemo. Evo neću. E pa nećeš jer će to da bude tvoje pravo stanje. Evo neću. Jer će to da bude tvoje pravo stanje, jer će sada bude, evo ja sam rekla, bit ću dobro i ona će kao da bude dobro. Da, bit ću dobro. Pustite me tvoje igre, pametan, nisi ti glupan imamo. Pa tebi šta god da bila ucviljena, tad ću te vratiti, ako sam dobro, onda je to moje pravo stanje, onda sam tolerant. Nego će da mi bude teško i naravno da ću da te pitan kao čovjek kako si. Pa teško mi je, nisam ne čovjek, jebem u mater u pičku više, kako to ne shvatate? Nisam ni ja ne čovjek, pa mi dođe da te poljubim, pa se to tumači. Pa niko ti to nije rekao, ženo Božja. Neću više niko da mi se hvata za ništa. Pa meni dođe da te poljubim, sad da radim s tobom svašta, ali ne mogu. Šta misliš da meni ne dolazi?
Ali ja te ne ljubim da ne bi neko pomislio da je to, to je previše. Da te ljubim je previše, ali da te pitan kako si, nije previše. Stvarno? Njima odgovara da se svađamo mi. Stvarno? To je dobro za reality. Tebi dođe, pa što ne radiš ono što ti dođe? Meni kad dođe te poljubim, ja te poljubim. Oni će da nas komentarišu ovako. A ti ne možeš da me poljubiš zarad drugih. Ne, nego zarad našeg dobra, jer onda ćemo da produbljujemo naš odnos i opet ćemo da se spojimo, ženo Božja. Ja ti pričam jedno, nemoj da me praviš budalom, nemoj stvarno da odem od tebe da te ne jebem 2%. Ako, idi. Ali ja nisam tako sebičan lik. Ja uvijek mislim na druge o isto. Ne mislim samo na sebe. Ja upropastih sebe, izaću odavde, ne može da me vrati niko. Otiću u svoje kuće, svoje porodici. Nikad više neću doći. Ako je ovo loše po mene, neću nikad više da dođem ovdje. Ovom situacijom mi otežavam. Kraj. Sami sebi. Sad ne otežavam sami... nikom, vi mi otežavate, vi meni sad otežavate. Jer vi svi hoćete da za drugarima sad udovoljim, da vide za drugari kako mene boli kurac za tebe. To oni hoće sad. A šta te boli kurac? U suprotnom, ja sam loš jer ja ću da se pomirim. A šta te boli kurac, sad će oni da kažu? Pa zato što me jebu u mozak od početka. Pa mene jebu ovim u mozak! Pa me boli kurac šta će da kažu. Šta treba da se pravdam ovim smećarima? Ne moraš nikom da se pravdaš. Kao što meni kažeš pusti šta oni pričaju, tako i ti pusti šta oni pričaju. Ako se ti skloniš od mene, da im ja nosim reality i džabe da izađem odavde kao konj zbog ovih klošara tu koji komentarišu kako oni hoće i ono što njima odgovara pričaju. Se ja nerviram i da se kidam. I svaka rasprava sa njima je ovaj svaki put ustane da bi mu zatvori ta vrata. Namjer ostaje vrata da slušam šta pričam. Jer svaki put ovaj ustane da me upali. Ova Dalila ustane da me upale. On namjerno mi to rade. Jer ja nisam ravnodušan, druže. Ja ne mogu da se ne odbranim. Oni da seru po meni, na mene, ja da čutim. Evo, svi serete po mene. Zarad toga što ja sam svi dobar. Svi seremo po tebi. Zato ne znaš kako ja izgleda kad neko sere po tebi. Zato što sam ja dobar. Nemoj da pričaš u moje ime da ne bi ja počela ja pričam u tvoje ime, znaš? Tamo. Dobro, evo pričam. Nemoj da ti mene sereš. Ne serem te. Sereš me, ovim što pričaš me sereš. Pa ne, nego Milice, kako može tvoj neko da mene... Nemoj da urlaš na mene. Sereš me, ovim što pričaš, na mene. Bi ovo, bi ono. Slušaj, otiću ti odavde, ostaću ti na duši cijeloga života. Nemoj to da radiš. To namerno izluđuješ me. Zbog toga ne smem ništa ni da ti kažem, jer ti odavde ucenjuješ. Pa neću da mi govoriš više, molim te, samo me ostavite na miru. Onda te ostavljam, ne želim više ništa sa tobom. Ništa! Ne zanima me, nemoj! Neću. Evo, ostavi me! Kraj, ne moraš da me Seti pitaš ništa više! Ja sam ostavio sve zbog tebe, a ti sad pobjegni od mene! Nemoj me pitat ni kako sam, ni ništa! Ti si zaobiđi mene me ostavio me vidiš. Po drugi put, a ne ja tebe. Seti ja sam te ostavio zbog mojih, zato što mi kopa tvoj neko jamu! Super. Da ne bi ja imao problema kad ja izađem, a ti ćeš biti super. Oću. I ući ćeš ovdje opet, a ja neću, nego idem kući bez dinara u problemima. Okej, super. Sve zbog tebe radim. Sve sam zbog tebe uradio. Super. Radio si zbog sebe. Šta zbog sebe imamo od ovoga ja? A šta imamo od ovoga ja? Što ne znaš sebe. Pa zato što me sve pogađa, bre, jer se igrate reality-a, bre. Ja se igram reality-a, nemoj da počnem da pričam šta ti radiš. Šta radim ja? Da pričam ja u tvoje ime, kao što ti pričaš u moje ime, a ne znaš. Sramota treba da te bude što kažeš da ja igram reality. Pih! Puh! Ti meni pih i puh. E, sram te bilo. Pih kako te nije sramota zbog pored svega što činim. Nek idu svi, dajte, izbacite me više, jebem u majku, usta više jebem, u mater više. Šta me koji kurac držite, zašta ođe? Za moje loše. Upropoštavam zdravlje, neću da budem ođe više, ne glasajte za mene. Hoću da idem kući, kraj priče, šta nije jasno više. A jebote više, brate. Na me jebu ođe kao konja, evo, druga godina za redom bez ičega. Znaju da sam ovakav, teško mi je da pretrpim sve. Mili jebu me sa svih strana, svi. Jebi ga, jebu me zbog odnosa i neću da budem više jebote. Čerajte se, nemoj da ga kažem da se jednom ne... Glasa da se ne glasa, jebote. Budite mu pičku mater, kad ne mogu, nisam za ovaj prostor, nisam za ovo i to je to, kraj priče. Idem dalje. Ona koja si igrala s tobom, s njom si ostao i zbog pa nje si dobro i zbog nje si propastio, pa jer sam bio budala isto bi ovako učinio i s tobom. Viš da ostajem zbog opet. Mene, ja se s tobom ne igram, to zapamti. To zapamti, ja se s tobom govorim, ne igram. A ja ti ne govorim da si igraš, ali mi neko tvoj ostajao pravi problem. Ostajao si u odnosu sa devojkom koja se igrala sa ti tobom, nećeš, to da znaš. Ali ti nećeš. A ja, mene ostavljam s kojom ti mi ne praviš problem. Se ne igra s tobom, ali ti mi znaš. Ne praviš problem, pravi mi neko tvoje probleme. Ne pravi ti niko pravi. Ne, nego si e onda sam. Napadaj druge i tuži druge kad i druge napadajte kad budu lagali, ako budu lagali ovo za mene.
Onda ti tvoja majka odite i jebite majku svima koji su meni uvaljivali, a ja te ne bi ostavljao da mi se taj problem nije desio. Ostao si s osobom koja i ona i tvoj i njena majka. Ona me ne zanima. Ja sam čula šta se tamo radilo i šta je kako je njena majka pričala isto za tebe i šta je radila. A što zbog, pa zašto to rade? Ne interesuješ me. Devojkom s kojom se igrala sa tobom, s njom si ostaje. Ja koja se ne igram s tobom, beži. A druže, ne bježim od tebe, bježim od stanja. Stvari ovdje me urnišu. Jebu mi majku ođe! Zbog stanja stvari si ostao preprošle godine, a sad zbog stanja stvari idu. Boli me kurac. Ovakve stvari nisu bile. Više nemoj, nemoj da me jebeš u mozak i ti i oni. Meni više. Jebo vas reality, vas jebo u pičku, vas jebo više. Jebo tebe reality. Da vas jebo reality. Jebala te ona više. Jel ti ona veći problem od mene? Jebo tebe reality, ti si ovdje drugi put. Ma meni je ona najmanji problem nama sad u odnosu. Jebo tebe reality, nemoj da mene jebe reality. Ti si ovdje drugi put došao i jako si znao kako si se proveo prošle sezone. Dobro i? Ti si kriv za sebe, a ne ja. Pa ja sam kriv. I niko te ne jebe. Pa ja sam kriv, jesam rekao da sam ja kriv. Opet si se i opet si došao. Jesam ja kriv, jesam ja tebi rekao da si ti kriva. Meni si rekao. Kada? Da si ti ovdje zbog nas, zbog ovoga, zbog onoga. Evo, ti u odnosu sa mnom, zbog mene si uradila to. Ja sam prvi put ovdje, ako se ja opečem ovdje prvi put, ja više neću da ulazim. Jel ti rekla majka odi od mene, jesi otišla od mene, nisi? Nisam. Jesi to zbog mene uradila? Jesam. Pa a šta je problem kad ja kažem da sam nešto uradio zbog tebe? Ti meni kažeš, znaš šta ti meni kažeš da si, ja sam zbog tebe ovdje sve izgubio, kući ide bez para, da ja imam grižu savesti, da kući ideš bez para. Sam ja tebi to jednom rekla. Druže, ide, čekaj. Šta čekaj? Jesam li se ja ođe svađao s ljudima zbog tebe? Koji ikada u životu? Okej, što se svađao, ti prirodno? Što... Slušaj, ja sam se svađala pa nisam gubila. Pitam te, jesi polila Irmu? Jel se napravi haos situacija? Jel bila situacija zbog mene? Okej, okay, mene boli mene? Kurac za to. Ja nema me zajebavaš. Ali jebol. Ti što ne znaš da si skontroliš, pa udariš TV od 1000, 7000 eura, 5000 eura. Okay. To je već tvoj problem, što okay. Ne znaš rečimo, što si, ne da. Možeš rečimo. Ne mogu rečimo, u pravu si, tako to je. To je tvoj problem što ne znaš da si skontroliš. Tako je, moj problem nije tvoj, u pravu si, svaka ti je na mjesto. Svaka mi je na mjesto, svaka, više i tebi me ne i svima njima. Ništa. Svaka vam je na mjesto. Više me ništa ne interesuje. I treba tako da te ne interesuje ništa. A ja... Vidjet ćeš. Neka. Ne učestvujem više, ne zanima me bre reality, trija života kralju, kraj tačka sa učešćem. Kurac me zabolje, ne trebam vam i onako više, sve sam pare potrošio, evo ima do 2 mjeseca ko će da poklopi do kraja reality, znam kako funkcioniše reality, ne trebam vam ja.